Ono što eto proći ćemo čisto, to je jedan segment koji ne bi vam sada posebno ni demonstrirali, jer to je segment koji prvenstveno mi da kažemo radimo kad dođemo u školu, formiramo pre svega odeljenja, razrede. Šta hoću da naglasim? Da je sistem toliko fleksibilan da možda nismo ni svesni šta smo napravili u samom startu. Razmišljali smo u tom pravcu, kažem eto iz iskustva što sam i ja u prosveti, to jest vrlo je lako dodavanje novih predmeta, ukidanje predmeta, nažalost, dodavanje novih odeljenja, gašenje odeljenja, zapošljavanje novog kolege, odlazak kolege iz škole itd. Odlazak učenika, jednostavno vidjet ćete brisanje učenika, dodavanje novog, u koje hoćeš odeljenje, prešao iz jednog u drugo odeljenje. Toliko je fleksibilan sistem da se zaista ponosimo time što je pokazalo sad realno stanje na terenima i u školi. Zato vam to i naglašavam, evo ja dok ovo govorim, Milutina evo pokazuje kako otprilike se jednostavno unose učenici. Moram da naglasim, mi koristimo test podatke, ovo je test baza, nisu zvanični podaci. Svaka sličnost je slučajna sa pravim učenicima. kao režisera. Od podataka evo, ne koristimo biometrijske podatke, ne koristimo nikakve podatke od vitalnog značaja, a opet naglašavam i sve te podatke roditelj moguće da vidi samo za svoje dete. A, bilo je sad pitanja, verujte, bilo je pitanja eto na nekim internim prezentacijama, pa kako profesori vide to? Pa profesor ima pristup i dnevniku, molim vas. Imam pristup matičnim knjigama, ja imam pristup svim podacima. Pa se slažete, direktor? Pa mi kao kolege, svi koji radimo, koji smo zaposleni u školama, mi već samim tim pristupom imamo u realnom sistemu pristup tome. I ako ne predajemo odeljenju, i ako predajemo matične knjige, svi znamo gde su, možemo lako doći do njih i do, znate i svi sami, do kakvih podataka. Eto, malo je, kažem, akcenat je bio na zaštiti podataka, naravno. Imali smo, u početku smo koristili matične brojeve, dok je aplikacija bila u razvoju, pa smo imali samo jedno odeljenje, Milutinovo, moje tadašnje, da kažem, gde sam bio razredni, pa smo to proširili na razred, pa na čitavu školu, pa smo pre dve godine mailovima, 137 mailova poslali školama da bi volili da koriste ovaj softver, i eto tako da kažem i besplatno, uslužno, da testiraju, da vide kako to izgleda.